Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video gdje želim da vam se zahvalim svima koji ste mi pisali i pitali me šta se dešava u Velikoj Britaniji, jer se to prikazuje sve i kod vas na vašim televizijama, u vestima. Evo, Nemačka je uvela totalnu zabranu izlaska iz kuće, totalni lockdown cijele zemlje, također i Francuska. Znači, sljedeća je Velika Britanija i, kažem, tu nema izlaza i nema kraja. Ako možete da ne dozvolite, da zabranite nekako svojim zemljama da uvedu ovo što se desilo u Velikoj Britaniji, onda to stvarno treba sprečiti. Ovdje se niko nije potrudio da spreči bilo kakvu situaciju, jer ovdje je normalno da se država sluša. Šta god da oni kažu, to je uvek tako, to je vekovima, to je godinama. Bilo je nekih tu malih demonstracija, ali sve je to sada prestalo, ljudi su se kao bunili. Međutim, ovo ušte, u kakvu situaciju je ušla Velika Britanija, to mislim da kraja nema i svi kažu više da izlaza nema. Uopšte nema, jer ni od marta mjeseca, od kad su nas uveli vezano za ove COVID, u ove situacije zatvaranja, u ove lockdowne, u ove priče, verujte mi da ništa drugo, apsolutno ništa drugo, ni na jednoj televiziji se više ništa drugo ne priča. Niti išta drugo postoji, apsolutno ništa drugo ne postoji. Malo se prikaže Amerika i izbori sada, to je ovdje vrlo važno jer taj odnos Amerike i Velike Britanije je kao vrlo važan. Kažu čak donošenje bilo kakve odluke vezane za Brexit da se vidi ko će da pobedi u Americi. Tako da jedino to prikažu ponekad, idu tamo, snime neki izveštaj i donesu, tako da o tome više znamo. Šta se trenutno dešava? Trenutno se dešava velika kriza u narodu zbog toga što se bliži Božić, koji je njima jako važan, i što se bliži Nova godina, ali više njihov Božić, i oni žele ljudi da budu slobodni, da vide, jer kod njih je Božić tradicionalno se provodi sa porodicom. A pošto je sada svuda zabranjeno u svim levelima, pošto rekla sam vam, pričala sam, imamo tri levela zaraze i tri različite zaraženosti, svaki grad ima različitu zaraženost, jel? Pa su neki više zatvoreni, neki su manje zatvoreni i tako. Međutim, u svim gradovima je zabranjeno mešanje sa drugim ljudima. Znači, mi nismo u prilici da nam dođe bilo ko, niti da idemo kod bilo koga. I vidim, danas su objavili jedan snimak jednog stručnjaka za te viruse koji je rekao još u septembru da smo tada imali 2-3 hiljade zaraženosti, pa je on rekao bit će 15-20 hiljada u oktobru, 50 hiljada u novembru, 100 hiljada u decembru. I znači, to je on rekao još u septembru, kao da je to planirao, razumete, kao da je to neki plan. I sada oni prikazali su taj snimak zato što se taj plan kao ostvaruje, razumete. I sada je kao imamo 25.000 dnevno, sve više umrlih ima. I tako, što se tiče vakcina, javljaju non stop da vakcine nema šanse prvo da budu, jer to je njima bilo, državi je mnogo bilo važno, bilo je i ljudima važno, pa su ljudi izgubili nadu, a izgubili su i veru mnogo u vakcinu. Ne svi, ali mnogi su izgubili veru u vakcinu, jer su mnogi na početku želeli, samo čekali kada će vakcina. Sada se taj broj koji čekaju vakcinu smanjio mnogo, možda 30% ljudi koji jedva čekaju da prime vakcinu, jer danas su javili da vakcina nema šanse da bude, prvo, uopšte možda neće da pomogne nikome, ili će da pomogne određenom broju ljudi, ili vakcina koja neće da bude, već sada znaju da od tri vakcine koje Velika Britanija proizvodi trenutno, nijedna neće biti efikasna da će da spreči zaražavanje ljudi ili u stvari razboljevanje ljudi. Ono za što vakcina ima svrhu, jel, da zaštiti organizam i da zaštiti narod. I ono što je najvažnije, to se sve dešava sada još više, zbog toga što je najnovije istraživanje urađeno u Danskoj, Švedskoj, u tim nekim zemljama, juče objavljeno da čovjek kada dobije koronavirus, posle toga njegov organizam totalno izgubi imunitet. I njegova antitela počnu da padaju,
Znači, čovek koji je imao koronavirus, on može da dobije koronavirus za par meseci ponovo, jer se mnogima dešavalo. To su oni istraživali. Šta to znači? Da je kada se dobije vakcina, koja je virus, u stvari vakcina bi bila virus, jel? Kao tuberkuloza, dobije se malo da se zaštiti organizam, stvore se antitela u organizmu, jel? U principu ne bi delovalo uopšte, jer bi trajalo to vrlo kratko vreme i vakcina bi bila kratkoročna. Kratkoročno bi trajala i čovjek bi mogao da se zarazi iako primi vakcinu. Znači, sve ove priče do sada vezano za antitela da se stvaraju u organizmu, vezano za vakcinu, za koronavirus, da oni koji su preležali koronavirus, oni stvore antitela pa neće dobiti više vakcinu, to više ne važi, pošto je sada to otkriveno, onda se gubi nada i za vakcinu. E sada, ove mere koje su ovde donete u Velikoj Britaniji, kažem, tome kraju nema i izlaska nema i tek će da nas zatvore sada. Te mere koje su donete, one uopšte ne donose nikakav efekt. Jer svakog dana sve ljudi više umire, a svakog dana sve više zaraženih. Ima po njihovoj statistici, pazite, ne kažem ja uopšte da je to tačno. Samo ljudi koji veruju da je to tačno i koji prate to kažu, ovo sve što mi imamo već više od mjesec, dva dana, jednostavno ne donosi nikakve rezultate jer je svakim danom sve gore. Sada narod vrši pritisak i mnogi poslanici u skupštini vrše pritisak na državu da uvede državni totalni lockdown kao što je bilo u martu, aprilu do maja, kada je to bilo, da zatvore. Sada, kada nas zatvore u to, znate šta kažu? Uopšte ne zna se kako izlaza, to nema. Tako da mi, nažalost, verovatno, ćemo ovako da živimo naredni godinu dana. A to je toliko teško i to je toliko nepodnošljivo za bilo koga. To nije zdravo. To nije zdravo za decu, to nije zdravo za odrasle ljude. Da mi, mislim, stvarno ne izlazimo iz kuće, mi možemo malo da odemo negdje da prošetamo, da odemo i u prodavnicu, pošto London je u drugoj zoni. U nekim gradovima to nema šanse da izađu ljudi iz kuće i tako. Ali mi ne možemo da se družimo, da se viđamo, da odlazimo bilo gde, da se viđamo sa porodicama, da nam niko dođe, da mi bilo gde odemo. Mislim, ljudi, to je stvarno katastrofa. Katastrofa jedna. I čemu ovo vodi, gde? Jer, pazite, oni nas tek plaše da zima tek dolazi i da će tek da se sve pogorša stanje, situacija, da bude sve gore. Ali stvarno, ako su preduzete sve ove mere do sada i da nemaju nikakvog efekta i da nam preti još većim merama, znači iz ovoga izlaza nema. Da ćemo mi kada sada za neki dan sigurno uvešće totalno zatvaranje cijele države, ostati tako, znači novembar, decembar, januar, februar, mart, april, maj, sigurno, možda i duže, jer u principu nas nema šta da spasi, znate, sve gore ide i sve gore nas plaše, ali oni su imali na kraju tog tunela vakcinu. Imali su to kao cilj da bude. Međutim, sada ni vakcinu nemaju, jer ni vakcina im nije uspela. I mislim, to je zvanično u stvari što vam pričam. Međutim, vakcina i dalje se istražuje. Ali vidi se da ne daje nikakve rezultate, pogotovo ne može da daje rezultate ako vakcina ne stvara antitela, ne stvara zaštitu organizma, pošto su dokazali da čovek može više puta da dobije virus. Kao što grip može da dobije više puta, je li tako? Ako budete mogli da spriječite ovo dešavanje, što se ovde dešava u vašoj zemlji, ako ste u mogućnosti, bilo bi super. Jer ovde to nije niko pokušao da spriječi, još uvek niko ne pokušava da spriječi. Znate šta, treba izdržati to, treba sačekati taj januar, februar, mart, april ili koliko meseci treba ostati u ovom stanju. Mislim, ja i ne pričam, snimit ću vam video kako sam dobila posao, kako sam počela da radim, to ću vam pričam, počela sam da radim od ponedjeljka, radim od kuće i to je mnogo glupo da vam kažem. To je mnogo glupo raditi od kuće. Ne idete nam posao, ne viđete nikog, ne znam ni kolege s kim sam počela da radim, ne znam nikog ništa. I tako, pričat ću vam o tome u drugom videu, a sada vas pozdravljam i želim sve najbolje.